Osnovni sud u Čačku izrekao je kaznu od 40.000 dinara 90-godišnjem penzioneru iz tog grada, našavši da je počinio krivično delo uvrede u razmirici sa susedima. On je komšiji rekao bedo, bedasta, a susedovom sinu šta je, šta ćeš ti, šta ćeš nosonja. Šta je sve zakonom kažnjivo i šta spada u verbalni delikt? Da li su ovakve presude sve učestalije? Evo o tome razgovaramo ovoga jutra sa našim gostom, advokatom, gospodinom Vojinom Šaljićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Dobro jutro, bolje vas našao. Gospodine Šaljiću, prvo da nam objasnite koje je ovo tačno delo, verbalni delikt, kako se ono karakteriše, koje su sankcije za to? Ovde se radi o krivičnom delu uvrede. Ono je propisano krivičnim zakonikom Republike Srbije i to je jedan od tri vida reagovanja u našem pravnom zakonodavstvu na uvredljiv način obraćanja nekome, odnosno omalovažavanja nečije ličnosti. To nije klasičan verbalni delikt kako je to nekada postojalo kod nas u socijalističkoj Jugoslaviji, kada je objekt zaštite bilo neko društveno uređenje, pa je zato i tako težak naziv verbalni delikt, jer je tada štitilo se praktično napadanje na društveno uređenje, na socijalistički sistem i tako dalje, pa su zbog toga ljudi strogo kažnjavani, čak i zatvorski. Međutim, ovde se ne radi o takvoj vrsti odgovornosti niti objekta zaštite. Ovde se radi o zaštiti ljudskog dostojanstva kao jednog od osnovnih ljudskih prava. Koje je sve to opseg izgovorenih reči, ali ne samo reči, to ću se nadovezati zašto, to je najširi pojam i on zavisi od jednog sistema vrednosti, moralnog sistema vrednosti u određenoj društvenoj sredini. Takođe, on zavisi od ugleda koje određeno lice ima u određenoj sredini, dakle, koje je zavredio zapravo svojim ponašanjem i svojim sistemom vrednosti. Dakle, je jako teško reći da li je nešto za nekoga uvreda, a za nekog drugog nije. I kako se zapravo određuje šta spada u verbalni delikt, a šta ne, i kako se to dokazuje? Što se tiče dokazivanja, najteže je dokazati nečiju reč, ako je upućena jedan na jedan, što bi rekao. Ja vama da sam rekao nešto. Tako i da to niko nije čuo. To je jako teško dokazati, jer to je nečija reč protiv reči nekog drugog lica. Često imamo tu svedoke koji su prisutni prilikom izgovaranja, odnosno upućivanja uvreda jednom licu, što može da bude jako dobro dokazno sredstvo, a najčešće je to snimljeno ili učinjeno putem nekih sredstava koji imaju zapis o tome da je... Kolike su kazne zaprećene? Što se tiče, pa kažem ovako, treba da razgraničiti neke situacije. Dakle, kod nas u našem pravnom sistemu postoje tri načina reagovanja na uvredljivo ponašanje, odnosno zaštite tog objekta ljudskog dostojanstva putem omalovažavanja nečijeg ugleda, časti i ugleda. Dakle, jedno je krivično pravno ovo o čemu smo sada govorili i tu postoje za osnovni oblik uvrede je novčana kazna propisana do 200.000 dinara, dok imamo i teži oblik ako je učinjena putem štampa ili sredstava javnih informisanja, gde je kazna od 150 do 450.000 dinara. Da li to podrazumava i društvene mreže takođe? Ne. To je jako interesantno pitanje jer Zaštitnik građana je baš u maju mesecu ove godine izrazio jednu inicijativu da bi prekršajno trebalo kazniti one koji na društvenim mrežama na uvredljiv način iznose određene stavove, što ja lično podržavam i za što postoji argumentacija kada je u pitanju celokupan moralni sistem vrednosti društva ako želimo da ga usmeravamo u određenom pravcu, jer ovako je dozvoljeno maltene sve. Tako da to ne podrazumeva u ovom trenutku društvene mreže, ali ne podrazumeva prekršajna odgovornost. Krivična odgovornost, da, podrazumeva društvene mreže, ali ne kad je u pitanju sredstva javnog informisanja, tu ide po zakonu o javnom informisanju drugačija tužba u parničnom postupku. I sad tu, što se krivice tiče, kažem, zato su tri aspekta, jer je kompleksna priča i deli se na krivičnu, građansku i prekršajnu odgovornost. Kad je u pitanju krivična odgovornost, postoji mogućnost oslobađanja od kazne u slučaju da je, odnosno od odgovornosti u slučaju da je uvreda izrečena u nekoj kritičkoj misli nekog umetnika ili stručnom komentaru nekog naučnika. Tako da imate tu varijantu takođe. Ali je jako važno napomenuti da postoji građansko-pravna odgovornost. Dakle, onoj koji je oštećen u toj situaciji može podneti tužbu, građansku tužbu sudu u kojem će zahtevati naknadu, dakle ne kaznu koju će neko platiti državi zato što je prekršio normu koja je propisana krivičnom zakonu, nego naknadu njemu kao fizičkom licu, kao satisfakciju za
naknadu neke nematerijalne štete, povrede časti i ugleda nekog lica.